Pošto ne stiš da snimim full klip vezano za parfumeriju koja me je napala, ne mogu da se skoncentrišem od ovih talasa da fino snimam, pa ćemo ovako jedno spontano obraćanje vezano za parfumeriju koja me je napala, iz kog razloga, ja stvarno nemam pojma, ali moj poslednji obljub je vezano za L'Oreal dezodorans koji miriše kao parfem. Pretpostavljam da ste već videli čemu se radi, imate na TikToku, Instagramu i YouTube, u pitanju je L'Oreal Barber Club. Javila se neka mala parfumerija, poput, pa ne znam, ja čega, i kaže, ovo je jeftina reklama. Kad malo pogledam, ta parfumerija stvarno postoji. Ta parfumerija je iz Srbije, neka mala lokalna parfumerija. Ja uvek se trudim da podržim te male parfumerije, znam koliko im je teško ako nisu u velikim sistemima, bukvalno se jedva bore da prežive, i samo je pitanje trenutka kada će da se zatvore. To je tužna realnost. Međutim, često dobijam komentare pozitivne sa strane svih tih malih parfumerija, da čekaju da dođem, da ih posetim i tako dalje, jer znaju da im, eto, svidelo se to nekima ili ne, skoči posao kada ja dođem. Međutim, ipak, ova parfumerija se odlučila za drugačiju taktiku i odlučila se da napadne na čovjeka parfema i možda tako dođe do marketinga, a to je uradila tako što je napisala da je jeftina reklama. Sad, naravno, na ovim objavama, okej, prođe. Kad neko zahituje dono, otprilike, kad je dobar dan, dobije 20 lajkova, kad je loš dan, desetak, ova parfumerija dobi jedno, koliko? U trenutku snimanja ovog klipa, 13 lajkova, što opet nije loše samo po sebi. Takve ljude stvarno treba u parfemski zatvor. Evo ga ovde, vidjet ću koje je radno vreme. Ne znam čemu hejt, zašto to, šta? Šta ti sad? Međutim, šta je to meni zanimljivo? Ja sam se javio i rekao, pa znate kako, da je loša jeftina reklama, to je samo da je jeftina reklama, sigurno biste mogli da priuštite. Meni je krivo, ali ne mogu nekad da se suzdržim, da ne uđem u šorku sa nekim preko neta. Ja obično izbjegavam to, jer znam samo da hranim trolove. To je manje više okej. Ali čoveče, kad mi tako leti neko na keca, na volej što se kaže, ne mogu da iskuriram. E sad, šta se desilo? Ja sam njima napisao da jeftina reklama sigurno bi mogli da priušte. Jer nužno, mislim, znate kako sad, ima tu i hejtera i svega, kroz godine koliko ja snimam i tako dalje. Međutim, jedna stvar je nepromenljiva i činjenica. Ja sad negde to i znam, niko to ne mora da kaže. Da ja koga god da spomenem ili koji god parfem da pomenem, ljudi imaju poverenje u mene. Naravno, postoje tu par hejtera koji će da uzmu i sve što ja kažem da kažu kontra. To je sasvim normalno i, znaš, niko ne bi trebalo da se nada da će biti drugačiji ako bude uspešan. Međutim, eto, ipak, umesto hejtera ovog puta, me je napala mala parfumerija. E sad, ne bi bilo loše da vidimo kakva im je usluga, da proverimo, da ocenimo uslugu, jer preko interneta opet nešto čudno ispade. Na kraju kraja ja to njima rekao, one kaže, pa znate kako, šta su ti ljudi meni odgovorili, ta mala parfumerija, sad se nastavlja bif. Mislim, ovo je čista drama video, ono, se vraćam sa plaže, malo da ubijem vreme i da se javim, da znate da sam dobro, su brkovi sve duži i duži i ja se nadam sve crnji i crnji. E sad, mislim, ne brkovi, nego ten, jel? I šta se dešava dalje? Oni meni odgovaraju, kažu, da se taj proizvod koji sam ja reklamirao, to je L'Oreal Dezodorans Barber Club, oni što, mislim, ja to nisam rekao u vidu, ali bukvalno miriše kao Spice Bomb. Mislim, to je ono što je strava. Malo, znaš, malo miriše na Spice Bomb, malo miriše na ovaj Armani Strong Dew Intensity, što je opet, znaš kao, čovječe, dezodoransko miriše parfem, strava je, znaš, volim to, imam kupku tu i obožavam to. Samim tim dezodorans ima da bude bomba. Međutim, oni kažu, znate kako, oni meni kažu, da se taj parfem dobro prodaje, to je da se taj dezodorans dobro prodaje, ti to ne bi reklamirao, jeftina ti je reklama. Sam u fazonu, pa da, Coca-Cola se loše prodaje, 100%, zato se reklamira cele godine. WTF, kako ti je to logika? Liče. Ali dobro, nije problem to,
I onda kažem, pa dobro, nemojte da me vučite za jezik. Ja uđem na profil i vidim da to toliko mali profil, da tamo bukvalno, ne znam, imaju jedan lajk po objavi, dva lajka. Ja sad kao, e, nemoj da me vučeš za jezik, da upalim vređalicu, imaš dva lajka na objavi. I sad uzme i tu, oni napišu na to kao, e, kao, samo da vidite koliko smo dobili podršku za naš komentar. Čemu to? Šta sad, napisao si da mi je jeftina reklama? Pritom nije jeftina, ali dobro. Naravno da jeste reklama. I sad recimo to, nevjerovatno, znaš, kakva je to logika? Mislim, to je sad pitanje manje više i za hejtere, a sada i za tu malu parfumeriju. Jel vi radite za poljupce? Jel vi, kažete, kupite parfem po jednoj ceni i onda ga prodajete po istoj, ali da dobijete poljubac ili nešto zaradite? To je nevjerovatno. I sad, ljudi očekuju da kada neki posao radiš dobro, a opet, mogu ljudi da se ljute, ne moraju da se ljute, mogu da to prihvate, ne moraju da prihvate. Ne postoji osoba na Balkanu koja može da napravi sadržaj vezano za neki parfem kvalitetnije i bolje od mene. To je činjenica. E sad, da li ja to treba da radim za džabe? Ako je odgovor ne, vrlo verovatno je u pitanju osoba koja je nezaposlena ili koja je dete. Jer samo u bajkama koje su pričali roditelji, neko ko radi nešto što je dobro i kvalitetno, to može da, eto, bude za džabe. Uvek kada si dobar u nečemu, i ne samo ja, nego bilo ko, u bilo čemu, hvala Bogu da treba da naplati. Znate zašto? Zato što ti, ako si dobar u nečemu i radiš za džabe, odnosno bukvalno trošiš energiju za džabaka, če lepo mesto, ima poneka fina kola ovde, ali iskreno vam kažem, nadao sam se većem broju BMW-ova, ali dobro, nije strašno, uglavnom Seati. Što ja volim sa ovim drugom, da uvijek citiram: zdrav čovek ima hiljadu želja, a bolestan samo jednu, da vozi Seata. To voli da kaže Bokiša, odnosno mehaničar Gangulica sa Instagrama, ali dobro, pozdrav za Gangulicu. I ti radiš nešto što umeš strava da radiš, i ti to radiš za džabaka, istrošiš se, i šta se dešava onda? Ti gubiš volju da radiš to, jer ti ulažeš vreme i trud i ne dobiješ ništa iz toga, i naravno da ćeš da uzeš da radiš prvu stvar koja će da ti donese nešto. Tako da, nezreli kidovi i svi koji su u fazonu, plaćena reklama, hvala Bogu da je plaćena i treba da bude plaćena. Ja se nadam da, čekaj da prođe ovo, ja se nadam da svi vi što radite, da ne radite za poljupce, nego da radite za neku lovu. Jer ovo to je jedino što ima smisla. Tako da eto, mali rent vezano za parfumeriju. Da li je parfumerija iz pakla broj 2, vidjet ćemo, to ćemo saznati, ali opet kažem, trenutno je rat na Instagram objavi komentarima. Ko će, evo ga, C63S. Bar nešto da zagrmi ovde. U svakom slučaju, aktivan je rat tamo, pridružite se. Dođite da me prozivate, pridružite se, hejteri maloj parfumeriji. A fanovi, vi se pridružite meni. Jer ovo mora da bude rat. Ovo ne može da prođe tek tako. Tako da eto, otprilike manje više, to je to za ovo javljanje. Ako vam se dopao ovaj uspravni rent video, lupite like dugme. To se treba odmah da kažem. A sada ću da vam snimim video, kad budem došao u hotel, o parfemima koje sam poneo na letovanje u Španiju. Ubio sam se od komplimenata, to je lepa vest. Gde ću da podelim tačno koje komplimente i kako sam dobio vezano za koje parfeme. Ja sam čovjek parfem, a mi se vidimo uskoro u novom klipu.